Budite jaki, ne plašite se, strah je čovjekov jedini neprijatelj. Suočavate se sa strahom uvijek kada ste preplašeni. Strah od nemaštine, strah od neuspeha, strah od gubitka, strah od ličnosti, strah od kritike. Strah vam oduzima svu moć, jer tako gubite kontakt sa univerzalnom centralom moći. Zašto se plašite, o, vi maloverni? Strah je izokrenuta vera. To je vera okrenuta na opačke. Kada ste uplašeni, počinjete da privlačite upravo ono čega se bojite. Tome dajete privlačnu snagu. Kada se plašite, hipnotisani ste kolektivnim mišljenjem. Danilo je bio neuznemiren jer je znao da je Bog jači od lavova i njihov Bog je lavove pretvorio u bezazlene mačiće. Zato krenite ka svom lavu što brže možete i uverite se i sami. Možda celog života bežite od nekog lava. On vam je upropastio život i zbog njega ste osedili. Jedna frizerka mi je svojevremeno ispričala da je poznavala ženu čija je seda kosa ponovo vratila prirodnu boju kada je prestala da se brine. Nekom je u toku intervjua rekao: "Uopšte se ne plašim i nimalo se ne brinem. Strah i briga su jedna te ista stvar. Ako ste bez straha, vaše ćelije za brigu će se sasušiti. Zbog čega brinete, o vi maloverni? Mislim da najviše preovlađuje strah od gubitka. Možda imate sve što život može da pruži, ali ipak se u vas uvlači stari lav strahovanja. Čujete njegovo režanje? To je previše dobro da bi bilo istinito. Ne može to da potraje. Ako on uspe da vam privuče pažnju, možete da postanete jako zabrinuti. Mnogi ljudi su izgubili ono što su u životu najviše cenili. To je zbog toga što su svi, bez izuzetka, strahovali od gubitka. Jedino oružje koje možete da upotrebite protiv vaših lavova je vaša reč. Vaša reč je vaš čarobni štapić, ispunjen čarolijom i moći. Zamahnite svojim čarobnim štapićem iznad lava i pretvorite ga u mače. Ali lav će ostati lav ukoliko mu ne priđete. Sasvim opravdano možete da postavite pitanje: kako da priđemo lavovima? Mojsije je rekao svom narodu: "Ne plašite se, ostanite mirni i vidite spasenje Gospodnje koje će vam on pokazati današnjeg dana, jer Egipćane koje vidite danas više ih nikada nećete vidjeti doveka. Gospod će se boriti umjesto vas i zadržat ćete svoj mir." Kakav izvanredan dogovor! Beskonačna inteligencija zna izlaz. Beskonačna inteligencija zna gdje je pomoć za sve što se traži. Ali moramo da vjerujemo u nju, da ostanemo pribrani i njoj prepustimo sva prava. Veoma mnogo ljudi plaši se drugih ljudi. Oni beže od neprijatnih situacija, tako da situacije, naravno, jure za njima. Gospod je moje svjetlo i moje spasenje, koga da se bojim? Gospod je snaga mog života, od koga da strahujem? 27. psalm je jedan od najpobjedonosnijih psalama. Pored toga, on je ritmičan i melodičan. Pisac uviđa da mu ni jedan neprijatelj ne može nauditi, jer je Gospod njegovo svjetlo i njegovo spasenje. Zapamtite sada da su vaši jedini neprijatelji u vama samima. Biblija govori o neprijateljskim mislima, vašim sumnjama, strahovima, mržnjama, ozlojeđenostima i zlim slutnjama. Svaka negativna situacija u vašem životu jasno je oblikovana misao koja je izgrađena vašim zaludnim maštarijama. Ali te situacije ne mogu da izdrže svetlost istine.
Zato se sa takvom situacijom suočavate neustrašivo i kažete: Gospod je moje svetlo i moje spasenje, koga da se plašim? Isus Hrist je bio najveći metafizičar koji nam je dao tačno utvrđena pravila za kontrolisanje uslova uz pomoć naših reči i misli. Učinio si me mudrijim od neprijatelja mojih. Pre svega morate da budete mudri od svojih neprijateljskih misli, te armije uljeza. Na svaku negativnu misao morate da odgovorite uverljivim i merodavnim rečima. Armija uljeza će pevati: Posao je dosadan, a novca je malo. Vi ćete s mesta odgovoriti: Meni pomaže Bog i sve što mi treba niče kao pečurke posle kiše. U carstvu nema teških vremena. Možda ćete ovo morati puno puta da ponovite kao neku dečiju brojalicu sve dok ne pobedite, jer istina mora da pobedi i vi morate da razbijete armiju uljeza. Potom, kada ne budete na oprezu, armija uljeza će opet početi. Ne cenite dovoljno, nikada nećeš biti uspešan. Vi s mesta odgovorite: Bog me ceni, prema tome cene mi ljudi. Ništa ne može da spriječi moj božanski isplaniran uspeh. Na kraju armija uljeza biva uništena i rasturena zato što joj ne poklanjate pažnju. Uljeze ste iznurili glađu, iznurite misli straha, ne pridajući im pažnju i koristeći svoju veru. Lav svoju neustrašivost hrani vašim strahom, njegova rika je u drhtajima vašeg srca. Ostanite mirni poput Danila, pa ćete i vi čuti lepet anđela poslatih da zauzmu vaše mesto. Misija Isusa Hrista bila je da probudi ljude. Probudite se vi koji spavate. Ljudi su uspavani u Adamovom snu o suprotnostima. Oskudica, gubitak, neuspeh, greh, bolest i smrt liče im na stvarnost. U priči o Adamu on je zagrizao plod sa drveta neznanja i utonuo u dubok san. U tom dubokom snu je uzaludno zamišljao dobro i zlo. Bernard Shaw u svojoj knjizi Povratak Metuzalema kaže: Adam je izmislio ubistvo, rođenje i smrt i sva negativna stanja. To označava postanak razuma. Naravno, Adam simbolizuje opšti um. Na stadijumu rajskog vrta čovjek je funkcionisao samo u oblasti nadsvesnog. Sve što je želeo ili mu je bilo potrebno, uvek mu je bilo nadohvat ruke. Sa nastankom razuma nastupio je čovjekov pad. On je razumom sebe doveo do oskudice, ograničenja i neuspeha. Zarađivao je za život teškim radom umjesto da bude božanski zbrinut. Naš povratak u četvrtu dimenziju, u svest rajskog vrta, osnova je poruke Isusa Hrista. U 14. poglavlju Evanđelja po Jovanu sažeto je čitavo njegovo učenje. On ga je nazvao Evanđelje, što znači dobra vest. Sa čudesnom jednostavnošću i neposrednošću rekao je ljudima da će sve dobiti ako s verom zatraže, pripisujući moć uvek Ocu iznutra. Bog daje, a čovjek prima. Ova suverena inteligencija čovjeku obezbeđuje sve što želi ili mu je potrebno. To je svakako bila prava doktrina za buđenje ljudskog roda. Svoje izjave on je potvrdio čudima i neobičnim događajima. Jedno od najdramatičnijih čuda je isceljenje čovjeka koji od rođenja bio slep. Isusovi protivnici su ispitivali tog čovjeka, nadajući se da će moći da pronađu nešto protiv njega. Ali taj čovjek im je samo rekao: Jednu stvar znam, dok sam ranije bio slep, sad vidim. To je sjajna izjava koju možete da ponavljate za sebe. Dok sam ranije bio slep, sada vidim. Možda ste bili slepi za svoje dobro,
slepi za svoje prilike, za svoje intuitivne predosećaje. Možda ste zaslepljeni spoljašnošću svoje neprijatelje pogrešno smatrali prijateljima. Kad osvestite svoje dobro, znate da neprijatelji ne postoje, jer Bog koristi svaku osobu i situaciju na vašu korist. Prepreke su dobronamerne, a smetnje su odskočne daske za dalje napredovanje. Kada ste jedno sa Bogom, postajete nepobedivi. Ovo je veoma moćna izjava. Božja nepobediva moć čisti sve pred sobom. Plovim na talasima do moje obećane zemlje. Ploveći na talasima, preneti ste do svog cilja, oslobođeni podzemnih strujanja negativnih misli koji bi vas povukle na dno. Vaše misli i želje vas uvek nekuda vode. Prentice Malford kaže: ta uporna namera, ta jaka želja, ta čežnja koja nikada ne prestaje, to je seme u našem umu. Ono je tu usađeno i živo je, nikada ne prestaje da raste. Tu se odvija jedan čudesan zakon. Taj zakon, kada ga upoznate, sledite i verujete mu, dovodi svakoga do moćnih i sjajnih rezultata. Kada taj zakon sledimo otvorenih očiju, on nas vodi ka sve većoj sreći u životu. Ali ako ga sledimo slepo, sklopljenih očiju, vodi nas u propast. To znači da je želja velika vibratorna sila koja se mora ispravno usmeriti. Uzmite sledeću izjavu. Želim jedino ono što beskonačna inteligencija želi kroz mene. Zahtevam ono što mi po božanskom pravu pripada uz milost i na savršen način. Tada ćete prestati da želite pogrešne stvari, pa će ispravne želje zauzeti njihovo mesto. Na vaše želje iz očajanja se odgovara očajem, a vaše nestrpljive želje se dugo odlažu ili se nasilno ispunjavaju. Uvek to treba da imate na umu. Mnoge nesrećne situacije su se dogodile zbog želja iz očajanja ili nestrpljivih želja. Jedna žena se udala za čoveka koji je želeo da svake večeri izlaze zajedno. Nju je to jako iscrpljivalo i jedva je čekala da ostane kod kuće i čita knjigu. Ta želja je bila toliko jaka da je počela i da se ostvaruje. Njen suprug je otišao sa drugom ženom. Izgubila je njega i njegovu podršku, ali je imala vremena da ostane kod kuće i čita knjigu. Nikada vam ništa nepozvano ne dolazi u život. Prentice Malford ima i neke zanimljive ideje u odnosu na posao. On je rekao: da biste u bilo kakvom poduhvatu imali uspeha, u umetnosti ili trgovini ili bilo kojoj profesiji, jednostavno, stalno, uporno imajte na umu svoj cilj, a onda naučite kako da svaki napor ka njegovom ostvarenju pretvorite u igru ili razonodu. Čim nam nešto postane težak posao, mi ne napredujemo. Kada se osvrnem na svoja iskustva u svetu umetnosti, vidim koliko je to istinito. Akademiju lepih umetnosti u Filadelfiji završilo je 8 ljudi gotovo istih godina koji su postali uvaženi i uspešni umetnici. U savremenom slikarstvu su poznati kao grupa 8. Ni jedan od njih nikada nije naporno radio. Nikada se nisu oslanjali na antičke majstore i ništa nisu radili na akademski način. Jednostavno su ispoljavali same sebe. Slikali su i crtali iz ljubavi, zato što im je to bilo zabavno. Ispričali su mi jednu zanimljivu priču o jednom od njih, koji je postao čuveni pejzažista, nagrađivan brojnim medaljama i priznanjima. U Njujorku je imao samostalnu izložbu u jednoj od velikih galerija. Jednog dana je sedeo u galeriji i čitao novine, kada mu je užurbano prišla jedna oduševljena žena i upitala ga: možete li nešto da mi kažete o divnom čovjeku koji je naslikao sve ove izvanredne slike?
Odgovorio je, svakako, ja sam naslikao te proklete slike. On je slikao iz zadovoljstva i nije mu bilo važno da li se to ljudima dopada ili ne. Dok sam ranije bio slep, sada vidim svoj pravi posao, svoje savršeno samoispoljavanje. Dok sam ranije bio slep, sada jasno i nedvosmisleno vidim božanski plan svog života. Dok sam ranije bio slep, sada vidim da je Božja moć jedina moć i da je Božji plan jedini plan. Kolektivna misao još uvijek veruje u nesigurnost. Probudite se vi koji spavate. Bog je vaša večita sigurnost u umu, telu i vašim poslovima. Neka se tvoje srce ne brine i ne plaši. Da ste potpuno budni za ono što je vaše dobro, ne biste mogli da budete uznemireni i preplašeni. Kada se probudite za istinu da u carstvu realnosti nema gubitka, oskudice ili neuspeha, gubitak, oskudica i neuspeh nestaju iz vašeg života. Oni nastaju od vaših zaludnih maštarija. Pre nekoliko godina, kada sam bila u Londonu, kupila sam jednu divnu japansku penkalu. Bila je prilično skupa i dobila sam garanciju da će trajati 30 godina. To je na mene ostavilo veliki utisak, pogotovo što bi svakog leta, 5. avgusta, napisali pismo u kome su se raspitivali da li me penkala dobro služi. Čovjek bi pomislio da sam kupila rasnog konja. To nije bila obična penkala i ja sam bila veoma zadovoljna. Uvijek sam je nosila sa sobom, a onda sam je jednog dana izgubila. Odmah sam počela da poričem taj gubitak, rekla sam. Nema gubitka u božanskom umu, prema tome ne mogu da izgubim ovu penkalu. Ona će mi biti vraćena ili neka druga odgovarajuća. U Njujorku nije bilo prodavnice koje su prodavale ovu marku penkala, a London je bio veoma daleko, ali ja sam bila prepuna božanske uverenosti da ne mogu da izgubim tu penkalu. Jednog dana, dok sam bila u autobusu koji je prolazio 5. avenijom, krajičkom oka sam opazila natpis na jednoj prodavnici. Kao da je bio posebno istaknut svetlom. Tu je pisalo: prodavnica orientalnih rukotvorina. Nikada nisam čula za nju, ali sam imala jak predosjećaj da treba da uđem i pitam ih za japansku penkalu. Sišla sam iz autobusa i otišla u prodavnicu da se raspitam. Prodavačica mi je odgovorila: o, da, imamo veliki izbor i baš smo im snizili cenu na 2,5 dolara. Zahvalila sam Gospodu, kupila 3 penkale i ovu priču ispričala na jednom od svojih okupljanja. Sve penkale su ubrzo rasprodate jer su svi pohrlili da ih nabave. Ovo je svakako bilo jedno čudesno delovanje zakona, ali ja sam bila potpuno probuđena za moje dobro. Bez odlaganja sam slijedila svoj intuitivni predosjećaj. Učenik mora da u svojim svakodnevnim aktivnostima dokaže principe istine koju zna. Mislite na mene na svim putevima svojim i ja ću usmeriti vaš put. Zaista, zaista vam kažem, one ko veruju u mene, dela koja ja činim i on će činiti, i veća od ovih će činiti jer ja idem ka ocu mome. Kakvu izvanrednu veru u ljude je imao Isus Hrist? On je imao viziju rase koja će tek doći, čovjeka sačinjenog na Božju sliku i priliku, imaginacija. I sve što u moje ime zatražite, učinit ću da se proslavi Otac u Sinu. Ako nešto zatražite u moje ime, to ću sprovesti u delo. On je objasnio ljudima da su oni u sistemu darova. Bog je davalac, a čovjek je primalac. Ne verujete li da sam ja u Otcu i da je Otac u meni? Reči koje vam govorim, ne govorim ih sam od sebe,
nego Otac koji prebiva u meni, sam izvršava svoja dela. On je govorio ljudima da traže carstvo, oblast savršenih ideja, gdje će im sve stvari biti pridodate. On ih je probudio. Dok sam ranije bio slep, sada vidim, nemam se čega bojati jer nema moći koja mi može nauditi. Pred sobom jasno vidim otvoren put ispunjenja. Nema prepreka na mom putu. Postavio si ga gospodarem nad delima ruku tvojih, sve si položio pod noge njegove. Ako vam se dopada sadržaj videa, zapratite ovaj kanal. Kliknite na zvono da budete obavešteni o novim sadržajima. Lajkujte, napišite komentar, podelite video drugima. Hvala na podršci i šaljem vam okean ljubavi.